A imaš, dobro, to si stavi. Gde je ova lepotica? Hoćeš ti krila da ti neka stavim? Izaberi koja želiš. Daj, pogled ti vića. Aj, kad? Uzao koja... Đorđe, Marko. Sad će Iska da uči gde se Evo ti krila. Evo ja, čekaj da namestimo malo. E, da, može i to. Možete ovde da... Vrlo stojte. Ajde da te slika ova teta što si slatka. Kako imaš... Vidi šta mogu još da ti dam. Vidi kako je lepa. Šta ću ja? Hoćeš